Peverice, veco, čezolije, ajde. Sekund. Kružine. Ćao, Peverice. Zdravo, zdravo. Zdravo, živo, bokiša, jokiša. A, di je Pirke? Pirke. Pa Pirke tu negde bio, malo pre bio ja tu i nestane. Stvarni. On čovjek tako ja nestane. Kako nestane? On stalo nestane. Ja mislim on, možda i montira nešto. Au, možda ćemo ga nekada i pronaći. Možda nekad ćemo ga naći 100%. A, nego Veverice. Imamo jedno delikatno pitanje. Pitanjce za tebe. Slušam. A, šta je to? Prespavanjac. Jao, vrlo zanimljivo pitanje. Hm, hm, hm. Da razmislimo. Prespavanjac je novi termin kod mlađe populacije i znači da ćemo prespavati kod drugara ili drugarice. A, to znači to je novi termin. A zato ga mi ne znam. Zato mi ne znam. Ja sam čovjek starijeg kova. Starijeg kova, znači da. Kada se prespava. Veverice, ja sam mislio kada duže spavamo nego što treba, to je... Ja sam bio znači, potpuno kontra. Ja sam otišao u neku klop. Da. Znači, da. Dobro. A da li ste vi, Bokiša i Jokiša, nekada prespavali kod drugara? Ja jesam. Dobro. Ja sam kod Bokiše. Ja sam kod Okiše. Eto, mi smo tad prespavanjac kod njega. A da li su vas roditelji grdili ako ste zakasnili sa prespavanjcom? Okije jeste, odmah da ti kažem. Zato što jednom preterao ostaje, zato što je prespavao kod mene, preterao je spavao. Zato što sam mnogo prespavao. I preustavaj, tu sam se jazbun, ja sam tu mnogo prespavanjac. Tako je. Od tada on vuče to da je prespavanjac, da mnogo prespavao. U svakom slučaju, Veverice, sveznalice, hvala ti. Opet znaš sve. Da. Ljubimo te, veliki hvala. Pozdrav. I naći ćemo Pirke tamo.